Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ćemo da pričamo o vremenu, ne vremenu, tipa koliko je vredno vreme i zašto u stvari vaše reklame, vaši oglasi koje pokušavate da progurate kroz društvene mreže ne funkcionišu. Pitanje, ono kao, da li ima neko od vas koji u stvari, ono kao, ko uzme i za vikend pogleda celu sezonu, ne znam, svoje omiljene emisije, ono kao. Mislim, to je stvarno ono malo devijantno ponašanje, pošto ja to radim, mislim da je bizarno, ali realno, ono, sa drugarima kad sam pričao, u stvari vidim jedan veliki pattern da mi to jednostavno radimo, ono kao. Ja bi danas, u stvari, da pričam o tom kulturološkom shiftu koji se u stvari dešava, po mom mišljenju je ono kao jedan od najvećih ikada na planeti, i brzinom koji se dešava je prosto neverovatno. I srazmeno tome, u stvari, trebate da razmišljate ono kao kako izgledaju vaši oglasi i vaše ono kao reklamiranje na društvenim mrežama, ono kao. Jer najbitniji faktor trenutno za nas, mislim za mene i za moju generaciju, a kamo li za generaciju koja dolazi, generacija koja je ono internet native, koja bukvalno ima ono kao, ne znam ja, vremena da potroši na tebe ništa, nula, jer ono kao živi u svetu gde je ono kao u streaming svetu, gde se sve dešava brzina svetlosti, gde tvoj post je u stvari u deliću sekunde prođe pored njega i pitanje je samo da li će onda zaustavi da vidi, ok, nešto je interesantno, ima neki value za mene, i onda ću da ga konzumiram. Problem je da mi jednostavno, marketing ljudi, odnosno, ono kao, taj stari marketing, jednostavno ne poštuje dovoljno konzumera i pre svega ne poštuje njegovo vreme. Ne znam da li vam se desilo, mislim, meni se dešava, vidim promene u stvari kod sebe, u stvari vidim promene i kod drugih ljudi, gde recimo, ja dosta, ono kao, šaljem SMS-ove, dosta manje zovem ljude, ono kao, i mlađa generacija u stvari dosta manje zove ljudi, mnogo više su na SMS-ovima. Zašto? Zato što poštujemo vreme druge osobe, ono, kao, da mi, ja sebe hvatam sve više i više da pišem ljudima kao, e, ja mogu da te pozovem. Zašto? Zato što kapiram, možda nešto radiš u ovom trenutku, kao, zašto bi te ja prekidao da ti puštaš sve i diže slušalicu i meni da se javiš, ono. Ljudi koji tu dinamiku ne shvataju, da se to dešava, neće shvatiti u stvari ni šta treba da kažu na Twitteru, ni šta treba da postuju na Facebooku, jer jednostavno ne poštuju, mislim, jednostavno kad mi malo bolje gledamo, kao, nas baš boli za potrošača, ono kao, i fora je da većina marketing ljudi, većina agencije, apsolutno ih boli ćon za potrošače, ono. Fora je da to više ne može da funkcioniše kroz društvene mreže. Jer ono kao društvene, ja mislim u društvenim mrežama bi se mnogo bolje snašle naše babe i dede, ne znam, sa sela, koji su ono kao, kojima je bilo bitno ono kao šta njihov komšija misli i zdravlje njegovog ono kao deteta i ne znam i ono kao ako je možda bio mesar, lupam. Znaš, znate one mesare koje ono kao dođeš u malom nekom selu, ovi znavi džika ceo život kupuje krmenadle kod njega, ovi već krene da seče ono kao. Znači, ili u mom komunitiju, recimo tamo na Dorću, ali bio, ima jedan kafić, kako se zove, Centrala. Mislim, kelner uvijek dolazi, ništa me ne pita, znači on prvo postavi malo pivo kod, ono, kao za moj sto i onda počinje priča, on zna da ja volim pivo i zna da ono kao pije malo pivo, ono kao kad dođem, ono kao to je starter, posle gde ode, nemam pojma, ali šta je fora? Fora je ovaj, da mi imamo odnos i da mene više ne boli dupe za njega, ono kao ni njega za mene, ono kao jeste, okej, dalje je to prodaja, ali prodaja nekom drugom levelu. I to se trenutno dešava na društvenim mrežama i ako ne počnemo da se ponašamo ko, ne znam ja, taj, ne znam, mesar u sred, ono kao nekog sela koji zna da žika voli ono malo masnije parče krmenadli i kako ga vidi i već zna šta će da naruči, krene da seče, mi nećemo dobro proći na društvenim mrežama. Znači, takve stvari mi moramo da kapiramo. Znači, to je jedna stvar, znači, dubina. Druga stvar, mi nemamo bre više vremena ni za šta, ono, kao. I odakle ti ideja da, ono, kao, da uopšte da će tvoj kontent biti toliko briljantan da ono, kao, trebaš da guraš nekome usta, ono, kao. Znači, stvarno mora da je, ono, tako dobar i toliko dobro premišljeno i toliko dobro da si upoznat sa čovekom. I zato sam ja pričao, ne znam, o Facebook grafu, o uopšte social grafovima, gde ti moraš tačno da nađeš čovjeka ko je, šta je i sa njim da pričaš tačno to o čemu, ovaj, što njega zanima. I zato ja mislim da ni content nije toliko bitan koliko je kontekst u kome se nalaziš. U svakom slučaju, to sam hteo da podelim sa vama i da kada razmišljate o nekim strategijama, mislim,
U stvari ovdje većina ljudi razmišlja o taktikama, kao ej, ajde, ne znam, da napravimo, ne znam, slikamo ovo, pa onda on to šeruje, pa to su sve mini taktike na društvenim mrežama, ali dosta je bitna strategija. Znači, kad razmišljaš o strategiji, razmišljaj kako da se upoznaš što više sa tvojom ciljnom grupom, kako da razviješ komunikaciju i kako da poštuješ njihovo vreme, ono, jer to je trenutno najbitnije, ono, mislim, ok, zdravlje, pa vreme, mislim, ono, kao porodica, zdravlje, tu ti je odmah vreme. Mislim, što je još jedna stvar koju sam primetio, ono, kao, dešava se ta podmlađivanje cele populacije, ne znam da ste primetili, ono, kao, sedite se vaših roditelja u vašim godinama koliko su stvari bili matori, ono, kao, mi, evo, moja mama, ono, kao, mislim, starija žena, meni tekstuje kao LOL i ne znam ja takve stvari, mislim, ko bi to radio u tim godinama, mislim, ono, potpuno je suludo, ono, kao, znaš, pošto konektovani smo svi, vidimo svi šta se dešava, imamo insight u živote drugih i bukvalno generacija se, mislim, cela populacija se podmlađuje. Dakle, ogrom, znači, ako analizirate u stvari ono kao šta se trenutno dešava, shvatit ćete da su ovo verovatno najveće promene do sada u civilizaciji i ljudi koji se ne prilagode, svoj marketing ne prilagode tome, ono kao, vrlo će da imaju problema. Ono, ja već za godinu, dve, oni vrlo, a, mislim, neće moći da se snađe u tim novim pravilima koje sada polako postavlja. Ok, hvala da ste gledali. Nadam se da je bilo zanimljivo. Obavezno se subscribe-ujte, mislim, ako gledate na YouTube-u, naravno. I ono što je meni bitno, ostavite neki komentar, ostavite ono kao, kako vam se čini ova epizoda, ono, šta bi vas možda zanimalo da ispričamo, ono kao, malo vas poznajem, znaš, kao, dobijam te lajkove, vidim ko ste, šta ste, ali ne znam stvarno ko ste, želim da idem u dubinu i želim da, ono kao, predstavite se, ako imate neki problem, slobodno ga recite, probat ću da odgovorim, ono kao, ne znam, počeo sam baš da uživam u ovim klipovima i ono kao, meni je suludo pričam do duše sa, kao, kamerom, ali znam da ste sa druge strane vi i ajde da pričamo, ajde da pričamo. Ok, hvala da ste gledali. Vidimo se sledeći put. Prikazuje, ali kada počne da prikazuje, morate da bukvalno pratite iz minute u minutu šta se dešava. Kada vidite da taj engagement, jedan, ono kao imate gore, jedan broj, je blizu, znači koliko vas košta jedan engagement, blizu centa ili manje od centa, onda manje od centa, znači.